Izabela Alioski i Alvin Kadrić kadra su par koji je i tekako ostavio veliki pečat u 7. sezoni realitija Parovi. Naime, oni sada posle realitija uživaju u svojoj ljubavi, pa su čak počele i pripreme njihovog novog doma u kome će zajedno živeti. Na pitanje o proširenju porodice, uvek kažu da o tome ne razmišljaju i da još uvek nemaju u planu. Međutim, preko njenog Instagram profila saznali smo da su oni već u braku, iako o tome nikoga nisu obavestili. Ako je suditi po slikama koje Izabela objavljuje, onda možemo zaključiti da su oni tajno uplovili u brak. Izabela je na svoj Instagram story objavila da odgovara na pitanja, a jedno od pitanja glasilo je: da li se s Elvinom vidiš u braku? A ona je objavila sliku i napisala: mi smo odavno već u braku. Dok su njih dvoje bili u realitiju, najveća pitanja su se postavljala oko vere i za koju će se Izabela veru opredeliti ako se bude udala jednog dana za Elvina. Ona je uvek pričala kako ne razmišlja o tome i da je to nije ni bitno, već da se ona i Elvin vole bez obzira na sve. Međutim, još jedno pitanje glasilo je: da li si primila islam? A Izabela je napisala: mogu da prihvatim, nisam, po tom pitanju sve i dalje isto. Ako dođe do promjene, svakako to je moja odluka i moja intima, napisala je Bells.